Na koje uvo bolje čujete? Na tu. Znači da ostanem s ove strane. Da. Ajde, ajmo lagano. Dobro čuje me. Ja Dobro? Da. Sam kad se ne viče. Da ne vičem na vas. Ne, lijepo ovako govorite ko ja. Vičem ja, ne vičem. Ne. Tako ja čujem. I ja neću vikati da vi bolje čujete. Da, zašto vičete da vas bole grle. A čije ime nosite? Čije ime nosite? Ja, prambabino. 150 godina ovo ime. 150 godina, možda i 60. Prambaba. I ona se zvala Aleksandra. Da. To se svi čudili, kaže do sada, kako ja imam mladačko ime. Ja reko 150 godina moje ime. Moje prambabe ime. A koliko vi imate godina? 100. Koliko? 100. 100 godina. 100 godina. I danas je četvrtak, Da, a sutra slavite rođendan. da. Čestitam vam. Hvala lijepo. I zavidim. I dođite. To će unuk vole. Ja njega sam odranila, on sad ima 24 godine. A njega sam od 3 godine odranila. Hoćemo da sednemo tamo? Da idemo da sednemo? Možemo. Od kad idete ovako na 3 noge? Molim? Od kad idete ovako na 3 noge? Sa štapom? Pa nema, godinu dana išla sam ja dobro, a sad nekako me noge. Godinu dana kako idem. I to prodržavam se. Vidite, još idem pravo. Ne idem krivo. Sedite ovdje, ja ću pored vas. Sad možemo da pričamo na te rane. Je to vaše ime bilo moderno nekad? Kako? To vaše ime, da li je bilo moderno? Da. Jeste Aleksandra, da. Pa kralj Aleksandar bio. Pamtila sam kralja Aleksandra, Miloševića, Tita, ovog, kako se zove, i sad ovo je 5. Morala si da radiš kod svih. Ako ne radiš, ne imaš. Jel nije tako? Kod svakog, onda je bio kralj Aleksandar, morala si raditi, kad si radila, onda imaš. A kad ne radiš, ne imaš. Devojka, koliko sam bila? Da, kako? Nisam ja bila dugo. Copala se ovog čoveka, pa gotovo. Pa imala sam oko 20. godinu kad sam se udala. Da. A 38. sam dete, jednu tu čerku u Skoplju što je rodila. I onda a sina 41. Ko je ovo? Ovo je čerka ta u Skoplju. A ovo je Dimitrije kad je mali bio, a ovo sam ja. Koliko ste godine imali tu? Pa tu sam imala, pa tako oko 25 godina. A ova slika? A ovo je muž, čerka ta u Skoplju, ja i baba njena. Ko je ova lepa žena? Ja. Mene napravili. To sam ja. A ovo je, šta smo ovdje radili, berbili ovo. To je već muž bio, ja. Ja sam bila najtemeljna. Imala sam preko i loku vinograd, to sam kupila. Tamo u mom selu prodala vino i kupila, i tu sam radila i loku. Ja prskam, a čovjek ne zna. Da. Ja kažem,
Što ne znaš, vidi kako to ide lepo. Volite vinograd? Volim. I verujte mi, svako jutro malko rakije. Ne mogu da se opijem. Malko. Bez slanine ne mogu da živim. Slanine i paradajza, slanina i luka, to je moje. A kaže da svi to ne valja masno jest, nije istina. Jedi ono što ti srce traži. Ja najslaninu, taj moj unuk, onaj kolje i sa troje. On me najkonese poluslana, jed majka kad možeš. Dobro unuka imam, sve dobro imam, ne mogu kazati. Vidite, on ođe da pravi, ja kažem nemoj. A taj u Skoplju, tog sam odranila od 3 meseca do 3 godine. Onda se razbolem i ode u bubreg napolje. Bubreg mi očuje, nem sam jedan bubreg. Kad sam bila na komisiji, on kaže, vi toliko živite bez bubrega, da. I najčešće polako radim nešto. Sad ne mogu, sad je gotovo. Sad sam završila. Kad ste bili kod ljekara? Nikada nisam išla. I kad sam rodila, nije bila babica. Rodila bez vodice. Radila sam u jednoj fabriki, kuderelje. A bila nam je šef žena. A ona kaže, Lekso, nemoj da se ja ovako, znate kako je žena. A ja kažem, čekaj da koliko imaš sukanja, pa ćemo ga zabiti. Šta bilo? June moj, ja došla kući rodila. 41. sina sam rodila. A čerku 38. Nisam ja volila decu iza deca. Ja sam taka bila. Ja volim da imam i volim da radim, onda ja ne volim šta će mi tolika deca. A muž je bio jako za decom. A lepog sam muža imala. Lep čovjek bio. A jedan u Rakovcu, ja sam iz Rakovca, iz Srema, kaže, neš otići iz Rakovca. Evo ti što neću, otići ako ja hoću. A kad je Miloš došao, meni se sviđao i udala sam se za njega. A bio čovjek, nije bio visok, ali je bio širok. Dobar čovjek bio. Voleo sam ga sad da kažem, jel? Mama mi je mlada umrla, a otac su bili ustaše. Tako kad je bilo zlo. A eto, ja u osade 100 godina doživjela. Pa mogu. Svi me poznaju, a ja već mnogo zaboravljam. Šta ja znam kad sam te vidjela, kad ću te... Zdravo, baba Lekso, kako si? Dobro. Sedem na klupu, po sam vičedu. Nekad. Lepo sam sa svima. Kažem vam, tu druga kuća, 75 godina sam išla u tu kuću. Nikad se posvađali nismo. Nikada. Eto i to, te što su dođu. Ona dođe, svi dođu. Čuo sam da ste htjeli da umrete kad ste imali 50 godina. Da. Pa ste se predomislili? Da. A sad evo, i u 100 godina. Ju Bože dragi. Da mogu. A jel te da ne izgledam? Nisam tako smešana. Moram i da smejem. Ja moj sveću najpit. Gora još dobro. Pa šta ću, sad sam dobra. Što me bole srce, pijem lekove, kažem bole srce. Ne znam, stomak me ume da bole malo češće. Pa matora, nemoj zube. Pravila sam ja zube, ne mogu da nosim. Baš kažem lekaru, ne mogu da nosim. Kaže, teško je vi da nosite zube, vilice su već utvrdile. A dobro je. Jer nije lepo 100 godina doživiti. Daj da vidim ko je taj. Imam jednog u Zečkom šoru,
On ima 95, a nisam ga zvala. On ima 95 godina. Vole, neki put je dolazio sad i on teško ide. Da vas pitam nešto. Pa pitajte. Šta ne umete da radite? Šta još niste naučili? Šta nisam radila? A šta ne umete? Pa sve radim. Eklam, šikam, šligam, sve. Sve to što god imam u kući ja našlinkala. Samo radila. Eklala. Taka sam bila, volila sam da radim. Društvo sam najk imala lepo, pa radimo. Uveče sam imao do 10-11 sati, pa radimo. Madu lepe uspomene od mene.